Dobar dan, dobar dan. Evo me u gradu ispred pekare Mirona. I šta? Dakle, Mirona. I ovdje imamo nešto što sam uzeo da se proba. Šta je to sad? To ćemo da vidimo. Dakle, pocepali smo ovaj papir. I šta? Ovdje imamo jedan puš. Vanila puš koji sam probao. I mogu vam reći da je zaista dobra stvar. Tu ima i suvo grožđe. Jako, jako ukusno. Krskao, pecivo, slatko. Tako povremeno častim sebe. Mada izbjegavam ove stvari, ali stvarno je dobro. Eto, to je to. Toliko. Vidimo se, čujemo se. Pozdrav svima, a ovdje je saobraćaj malo jači, malo veća gužva, ali ne smete to meni. Pozdrav svima, pozdrav od srca, vidimo se, čujemo se i zapratite ovaj kanal, podržite. I to je to, hvala unaprijed, zdravo, zdravo.